Nešto da kažem samo ako mogu. Kako, ej, 0677300. Okay, okay. Probaj da se uključiš i vidi sam sebe. Evo me kop, evo ja samo završavam. To se još nije desilo. Dolu ćemo prekomentarisati. Je prošlo 12. Da. Da mi ne, e, sad da mi ne... A ja to ne vjerovam, neko je sa srećom. Neko je sa srećom, neko je živi i zdrav. Ja njega gurakam. Jel, kako komentarišeš to? Nevena, pa muvanje sa Irmom, pa ko je bio dobro, Miljana, a nebitno, kao njegova neću. Najveća ljubav. Mislim da on nije bio korektan u odnosima prema Miljanu. Miki. Sad ću ja vama reći, što se tiče Miljane, možda je volite ili ne volite. Miljana je neko ko nije ni malo glup. Kažu, bio Zola dobar prema Miljani, a ona ga ostavila i štiklirala. Ne, Miljana nije budala. Miljana, jeste ovako, ima svoje bubice, šlb i to. Miljana je osjetila da on fejkira i da on nju ne voli. Ja bi ga 3 godine se posvetila njemu. Možda verujemo, Miljana kaže, davala mu pare, on kaže, nije, mi to ne znamo, ni ne zanima me to. Znači, Miljana se tu osjeća povređeno i kad je on krenuo, kad se vratila Miljana, ono, kad su bili na ostrovu nikad zanimljiviji, Miljana, kad joj bilo najlepše, ona se vratila bebici. Zašto? Zato što je osjetila da ovaj fejkira. Jo, tu boli. Miljana kad provali da ja, kad, Miki, me voliš. Ja kažem, dobro, volim te, Miljana, pusti me sad na miru. Ona provali da ja nju, da li sam nešto i rekao da bi je samo ovako. Ne možeš ti Miljanu zajebati. Miljana je osjetila da pri tome, ti znaš kakva je Miljana posesivna, znaš kakva je. Ne možeš ti da imaš ljubavni odnos s devojkom na 3 metra od Miljane, a prošli ste sve kroz što ste, šta si ti očekivao? To što ga je štiklirala. Ne kažem ja da je trebala, ne brani Miljanu uopšte. Katastrofa. Ona i bebica, isto pomirenje, posle katastrofa. Miljanine ponašanje je katastrofalno. Pričam o odnosu Miljane i Zole. I odnosu Zole ti, prema devojkama sa kojima je bio. Koliko si ti, Zola, koliko je Miljana krenula prema tebe i ti si prema njoj. Ti si toj devojci, znači ti s tom devojkom bio 3 godine, ti si joj obećavao ovo, ono, živeli ste zajedno, svašta nešto. I ti onda dođeš na kraju u realitu. Ta Miljana je pobegla prvi put zbog njega i ugrozila svoj honorar, tužbu, sve, da bi taj konj ušao. I platio šta ima da plati i pomogla mu. Zola možda ne bi ušao da nije bilo Miljane. Na stranu to kakva je Miljana, da je ovako i onaka, sve to stoji, ali moramo biti realni. Moramo biti realni. Da, nervirana, svaka je onakva, sve to stoji. Budimo realni, neko je žrtvovao svoje učešće, pare, sve zbog ljubavi prema Zoli, da bi on ušao tu. Retko koji učesnik je to radio. Mogli su reći, mogu reći šef Miljana, ne trebaš nam i ti ni Zola. Ona nije mogla znati da će ona biti vraćena u reality i da će Zola ući. Razumeš? Da, rizikovala. Znači, Miljana je rizikovala zbog ljubavi. I Miljanu ti ne možeš zajebati. A ti se našao da imaš odnos s drugom devojkom kao pred Miljanom. Pa šta si ti očekivao? Da li samo zbog ljubavi ili zbog nekih ličnih potreba? Pa dobro, u to ne ulazim ja. Pa dobro, kako ako komentarišeš, razumeš mi? Ja mislim da ima i, okej, okay, ona da je volila Zolu, volila je. Ona ga voli dan danas. Da. Ali ima malo i nešto to što nije bilo možda u centru pažnje, pa nije... Nije, mislim da nije to. Mislim da je odnos sa Zolom bio mnogo bitniji od realitija ove sezone. Stefane, možda nam ponude neke velike novce, pa možda mi opet uđemo u zadrugu, možda tu bude i Miljana, da pričamo lepo. I vi dobijete štiku. Ja ti kažem da je zbog ljubavi. Ne znaš šta nosi sutra. Zamisli, pričajmo lepo. Ali ja stvarno ovo pričam lepo, što stvarno mislim da nije kriva. Pričaš ono što je istina, ali jeste inteligentni. Ja ti upravo kažem da je zbog ljubavi. Pa jeste. Pa ne, Miljanu je ovaj put stvarno interesovao Zola i taj odnos, a ne ovo. I ona je dosta žrtva. Šalim se ja ovo malo Miljana. Ja neću ulaziti, razumeš, ti je kuđe. Ako se nekad sretno, znam da ti ja ne mislim ništa loše. Bolje da budemo dobri nego loši. Znam da poštujem tvog oca, majku, sve to. Ali mislim, ja neću ulaziti, ali ako ti uđeš slučaj sad, ako se to nekad nešto dobri ne vidimo, malo bi da budemo u dobrim odnosima. Razumeš? Da. Ipak smo mi stariji. A čekaj, kako odnosi Zolini sa Nevenom, pa muvanje Irme i na kraju koja, sve su one znale kakav je Zola. Viki na kraju, da. Jel misliš da je to bilo iskreno? Kažu svi koji su barem dolazili u studio da sam stvarno zaljubio bio Viki na kraju. Svaka čast, neke sa srećom. Šta misliš? Kako je tvoje mišljenje? Ja sam sad, kako se završio reality, vratio kući, porezan. Ja sad ovo sve kad me pitaš, ja ovo glumim odmah. Pa kao, aha, ma super, je li vrlo zabavno? Ali dušice, znam. Ja sad kad ti mene pitaš, kad se ja vratim, shvatim da sam u slobodi, da ja treba ponovo da pričam šta mislim o z***. Poju ljubav, da se vidi, ja povijem, onda prođem neku zvalu, čuti Miki, to ti posao zaradio, šta je pričao. Pa mislim da se Zola zaljubio u Viki,
Ali koliko sam to čuo, vratila se Osmakčiću. Žao mi je što ta ljubav nije uspela. Žao mi je što Nevena dan danas roni suze zbog velike ljubavi prema Zoli. Razumeš? I što Zola u etno selu pati za svima njima. Razumeš? To sve prevaranti, Dušice, nemoj me zajebavati. To sve prevaranti. Kakve ljubavi, kakve gluposti. Evo ljubav, ovaj čovjek, ževo je devojka ga čekala, nije je prevario. Evo moja supruga što me dovela, to je ljubav. Razumeš? Eno dete spava u gepeku, čeka na sistemu. Dobro, Angelina, ne mislim valjda da će neke budale pomisliti da nam je stvarno dete u gepeku. Ne, neko je ga gleda sve vreme ako žive u rezervnom točku kao. Naravno da imamo babysitterku, da živimo na visokoj nozi, završavamo bazen i sve to. Na Dedinju. Nije na Dedinju, na, kako taj neko dugo, ali... Ovo je sad Lisići potok tu. Krče Dedinj. Ne, ne. Krče Dedinje. Ne, ne, u Zemun ova, Prigrevica, tu smo. Možda ne i negdje Ravala neka, nešto. Ne Avala, kakav Avala, tamo za 20.000 kupiš vikendicu. Fruška Gora. Ne smijem da odajem to gdje nam je ta vila sa bazenom i to, pa da treba da nagrne i familija i svi da dođu da skupaju. Da traže pare na zajam. Ne može. Nemamo pare, ja to isto lažno poliram sam. To kao da ne ispadne, znaš. Pitaju me svi koliko je zaradio, ja kažem 200 i da kakve, otkud sam zaradio, ne znam ni da kažem. Ja lažem i to, znaš, sramota me, otkud ću reći. Normalno, nije to sad nešto pompetno. A dobro, to se, o tome se ni ne priča, to se ni, to nije ni, ni, ni uljudno pitati. Pa znam, ali mene svi pitaju u selu, jel, koliko si zaradio? Nekom kažem 10, nekom 20, nekom 3, jednog sam slago 150, a nisam. E, hajde da pogledamo oko čega su se to raspravljali Stefan Karić i Mensur. Ajde, možda.